članovi i zamenici članova odbora, otvaram 21. sednicu Odbora za administrativno-budžetske i mandatno-imunitetska pitanja. Molim vas da utvrdimo kvorum. Sednici prisustvuje 12 članova odbora, tako da imamo kvorum potreban za rad i odlučivanje. Materijal saziva za sednicu sa predlogom dnevnog reda i materijal su uneti u sisteme parlamenta, isti možete da pogledate na svojim računarima. Takođe u štampanom obliku je podeljen u poslaničke grupe. Da li ima predloga za izmenu i dopunu dnevnog reda? Ne. Stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo jednoglasno utvrdili predloženi dnevni red. Pre prelaska na prvu tačku dnevnog reda, molim vas da usvojimo zapisnike sa 18. 19. i 20. sednice odbora. Zapisnici su vam dostavljeni u poslaničke grupe 28. i 30. jula 2014. godine. S tim u vezi ovde bih hteo da napomenem da je u predlogu zapisnika sa 19. sednice, koji nam je dostavljeno u ponedeljak, bilo izostavljeno pitanje koje je koleginica Biljana Hasanović-Korać postavila po tačkom raznom, a u vezi sa dodelom odgovarajuće kancelarije u zgradi Narodne skupštine u Kralja Milana 14. Služba odbora izvršila ispravku u predlogu zapisnika sa te sednice i isti vam je juče dostavljen na upoznavanje. Da li ima primedbi na zapisnike? Ne. Molim vas da se jednim glasanjem izjasnimo o zapisnicima. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo usvojili zapisnike sa 18. 19. i 20. sednice. Prva tačka dnevnog reda, razmatranje odluke Republičke izborne komisije o dodeli mandata narodnih poslanika radi popune upražnjenih poslaničkih mesta u Narodnoj skupštini. U materijalu ste dobili odluku RIK-a o dodeli mandata Gordani Topić i Đorđu Čabarkapi, izabranih sa izborne liste Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, Partija ujedinjenih penzionera i Jedinstvena Srbija, i uverenja o izboru imenovanih narodnih poslanika umesto Petra Škundrića i Miljane Zindović, koji su podneli ostavke na poslanička mesta. Otvaram raspravu, da li neko želi reč? Ne. Pošto se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i predlažem da usvojimo i Narodnoj skupštini uputimo izveštaj sa predlogom da Narodna skupština konstatuje potvrđivanje mandata novo izabranim narodnim poslanicima Gordani Topić i Đorđu Čabarkapi, kao i da u izveštaju odredimo predsednika odbora za ovlašćenog predstavnika na sednici Narodne skupštine. Molim vas da glasamo. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo usvojili 17 glasova za, usvojili izveštaj. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda razno. Da li ima predloga i pitanja? Ne. Zaključujem sednicu i zahvaljujem se na radu.